Dobar dan, dragi ljudi i ljubitelji lepe reči. Jako sam srećna što sam ovde i lepo mi je od onog časa kad sam izašla iz autobusa i čula govor koji je meni tako drag i mio. Osećam se skoro kao da sam u svom zavičaju. Pre svega bih da se zahvalim cenjenom žiriju, velikim piscima koje rado čitam i velika mi je čast što su baš ti ljudi odabrali moju priču da bude prva. Zahvaljujem se divnoj organizaciji i zahvaljujem se organizatoru, pre svega gospodinu Aleksandru Šaroviću koji su me tako lepo primili. Pozdravljam sve goste koji su sada ovde i koji će čitati ove priče, nadam se da će im se i dopasti. A ono što ja mogu da kažem o sebi, to je da sam rođena pre mnogo, mnogo godina na Svrljiškim planinama u jednom malom selu, da neka sudbinska ruka mene jako dugo drži daleko od mog zavičaja, ali da taj moj zavičaj putuje sa mnom i sa njim putuju i priče mojih zemljaka. Čini mi se da ljudi nikad nisu pričali lepše priče nego što se pričaju tamo na Svrljiškim planinama, gde ljudi i dalje čuvaju stada ovaca i gde ima tako fantastičnih bića, tako zanimljivih mitoloških dešavanja, da ja to tek treba da napišem. Hvala vam puno.